Sinoć je došlo do žestoke svađe bivših ljubavnika Mimešarac i Nikole Krujić Kruje. Tokom emisije gledanje video snimaka Kruje je čak otišao do Miminog kreveta i pozvao voditelja da vidi kako je kamera snimila, ali izumirala na krevetu, Mime stoje slova ispisana, Kruje za to kaže da su šifrovane poruke upućene njenom bivšem momku koji je u spoljnem svetu. Evo šifrovane poruke bivšem momku, a meni svako jutro govori da me voli, rekao je Kruja. Amater, smeo se Miki Đuričić. Neko ko sedi na dve stolice, a šalje šifrovanu poruku, a meni priča volim te, hoću da budem sa tobom, govorio je Kruja. Sad te sve razumem, dodao je Miki. Pa što si onda ležao sa njom, upitao je voditelj. Ja sam već rekao, meni prija ta prisnost.